Poštovani gledalci, dobar dan. Evo nas danas u Mionici, u rodnom kraju Vojvode Živojina Mišića. Evo nama i domaćina, predsjednika opštine. Pa da kažemo, kako danas živi Mionica? Kako se snalazite u ovim vremenima? Jeste li zadovoljni onim što postižete ili može bolje? Za čoveka, kao što smo mi, uvek znamo da može i mora biti bolje. Svakako da smo zadovoljni, zadovoljni smo, ali smo sasvim sigurni da se moglo postići mnogo više. Naravno, tu zaslugu najviše dugujemo i našim prirodnim resursima, našim znamenitim spomenicima, značajnim ličnostima koji su iz ovog mesta. Tako da borimo se i krupnim koracima gazimo, koračavamo napred, da iz reda najnerazvijenijih dođemo rame uz rame sa opštinama koje su najrazvijenije u Srbiji. A da li se može desiti u ovom divnom, bogatom kraju da jedna opština bude nerazvijena i da treba da se čupa iz nekog blata? Da nije to posljedica ovih mnogih voda koje bi svet iskoristio za gejzere neke za podizanje u visine? Kako se to uopšte može dogoditi kod nas? Pa gledajte, kod nas je sve moguće. Prvo, mi smo opština koja ima ogromne prirodne potencijale, ogromne prirodne resurse, što je pored toga ogromne resurse u oblasti turizma, na prvom mjestu sa Banjom Rujici, zatim sa slavnim vojskovođom Vojvodom Živojinom Mišićem, zatim sa prirodnim resursima kao što je voda i kamen, i to je nešto što niko se nije strateški bavio time, svi su pravili nekakve strategije, a nisu uzimali bazu, osnovnu bazu i temelj svega. I tako vreme prolazilo, a karavani odlaze. Dobro, mi ćemo danas pričati više o svemu onome što se u Mionici događa, od privrede do kulture, a da pogledamo sada reportažu koju je pripremila naša ekipa o ovom lepom gradu. Ko to tamo peva i ne zna da stane, moji Milane, jabuko sa grane. Ko to tamo peva i ne zna da stane, moji Milane, jabuko sa grane. Ali svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Ali svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Ko to pesmu vraća, ono vreme slavno, oj, Moravo, moje selo ravno. Ko to pesmu vraća, ono vreme slavno, oj, Moravo, moje selo ravno. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Srećom i tugom ide Mile lajkovačkom prugom. Ko to tamo peva sa srećom i tugom ide Mile lajkovačkom prugom. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Tamo peva i u srce dira, ej čija frula ovim šorom svira. Ko to tamo peva i u srce dira, ej čija frula ovim šorom svira. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode. Kaži svima sele, Srbi se vesele, kaži rode, Srbi kolo vode.
more Srbi kolo vode. Sa nama su profesori i učenici srednje škole Mionica. Šta se to krčka u kotliću? Pa danas naši učenici uz pomoć svojih profesora pripremaju čuveni mionički i lovački specijalitet čevriš, koji se priprema od različitog vrsta povrća i različitog vrsta mesa divljači. Još nešto ste nam doneli? Da, moram da se pohvalim da je naša škola ove godine učestvovala na trećem internacionalnom i međunarodnom takmičenju kuvara u Hrvatskoj u Bjelovaru. Tom prilikom smo osvojili dva druga mesta. Učenici su osvojili drugo mesto za školsko takmičenje, a profesori, moje kolege i ja osvojili smo drugo mesto za timsko takmičenje. Tema, odnosno kategorija u kojoj smo se takmičili, bila je nacionalna kuhinja u modernom servisu. Šta to znači? Mi smo iskoristili smo namirnice koje se upotrebljavaju u srpskoj kuhinji, kao što je dimljena slanina, duvan domaći čvarci, tvrdi sir, palenta, svinski file i sve smo to ukomponovali u ovu kompoziciju koju vi možete da vidite ovde na našim tanjirima gde smo prezentovali da možete da pogledate. Šta više voliš da spremaš, slatko ili slano? Slana jela, ljubav prema kuvarstvu sam nasledila od oca i želim profesionalno da se bavim ovim poslom. Da čujemo kako škola doprinosi razvoju turizma. Cilj nam je da naši učenici po završetku školovanja ostanu ovde i ovde zasnuju svoj radni odnos i na tome radimo u saradnji sa lokalnom samoupravnom opštinom Mionica. Sa nama je direktorka, recite nam šta pružate svojim učenici. Pa naša škola je zaista mlada, perspektivna u razvoju, osnovana 2009. godine, a učenike obrazujemo u trogodišnjim i četvorogodišnjim obrazovnim profilima u oblasti rada, ugostiteljstvo, turizam i ekonomija. Rekla bih još da zaista stavljamo poseban akcenat ove godine na obrazovanje turističkih tehničara, jer je to potpuno u skladu sa turističkim razvojem naše opštine, a i sa strategijom dualnog obrazovanja u našoj zemlji. Hvala vam. Dakle, jedan aplauz za ove mlade umetnike u kuhinji i školi, to smo čuli, a sada akademski građani kada je muzika u pitanju. Moji su gosti braća Nebojša i Ivan Timotić. Nebojša harmoniku. E pa lepo. Dobro ste došli da čujemo šta ćete nam sada odsvirati, nešto pretpostavljeno za ovog kraja. Kosačko kolo. Izvolite.
Braća Timotići, Ivan i Nebojša, hvala vam najlepše. Niste džaba studirali te instrumente. Još jedan aplauz, molim vas. Kad sam sinoć pošla u bašticu, ja izgubih svoju maramicu. Ajde, mali, lako su ti tvoje, da je noć stražimo u dvoje. Ajde, dragi, lako su ti tvoje, da je noć stražimo u dvoje. Mara, mara, maramica, ostala u travi. Lepa poruka iz ovog kraja. Da se ne izgubite, čuli ste savjet. Ali toliko je lepih mesta i lepih krajeva u okolini Mionice za druženje i prijateljstvo. Naš reporter, Gordana Lopičić-Nešković, otišla je na jedan rođendan. Ovde živi Zagorka Stojanović, umetnica i evo kako je bilo na tom rođendanu. Gordana, provesti Ivanjdan u selima oko Mionice, a mi vas danas vodimo na jedno posebno mesto, obližnje selo Rakare, na rođendan čuvene primenjene umetnice, kostimografa, scenografa Zagorke Golubović, koja je poslednjih godina zaštitni znak Banje Vrujci i sela Rakare.
Ono što je Drvengrad za Mokru Goru, to je tkački dvor Rakare za Banju. Inače, našoj svetski priznatoj proslavljenoj umetnici Zagorki Stojanović danas je rođendan. Dakle, Ivanjdan je u Rakarima dvostruki praznik. Red je da slavljenici nešto odnesemo. Zagorka Stojanović je poslednjih godina sinonim za Banju Vrujci i selo Rakare, gde je obnovila Stojanovića avliju i podigla čitavo selo na noge. Pa dobro, moglo bi se reći, ja to radim iz mog nekog velikog potrebe i zadovoljstva, a drugo, mislim da je ljudima to potrebno i kad mi imamo ovde predstavu ili kad se ovako okupljeno, svi odu ozareni i to je šta ćete lepše od toga u današnje vreme. Povod za današnje okupljenje, osim Ivanjdana, je i Zagorka, tvoj rođendan. Dakle, ovako, danas je, pošto je 7. juli, i ja punim 77 godina. I to je za mene neki takav datum značajan. Dobro, sad možda će biti 80, nešto isto tako značajno, ali ja to stvarno ne znam da punim te godine. Ja se osjećam sjajno. Nadam se da ćemo čuti danas jedan kolubarski vez. U to ime, Zagorka, srećan ti rođendan i želim ti sve najbolje 100 godina živela. Hvala, hvala. Želim joj kao sestra sve najbolje, zdravlje, sreću, radost i svu ljubav koju ima, evo, svih nas, vidite koliko nas je. Poželao sam joj puno sreće, puno radosti, puno ovako lepih divnih druženja na ovom mestu i umetnika i ljudi iz drugih profesija. Ona je jedan predivan davajući čovek. I ako bi nešto poželeo, a to sam je na neki način i rekao, želeo bi da traje dugo kao što traje zemlja. A zašto zemlja dugo traje? Zato što je nesebična. Kakav bi to rođendan bio bez rođendanskih delicija? Za glavno jelo zadužen Bane Gulaš. Tako je, Bane Gulaš koji proizvodi najbolje gulaš ovde u okolini. Za gulaš je potrebno sve što je najlepše. Lepa prasetina, lepa junetina, lepa jagnetina. Ovde ti je 80 porcija. Mesa ide 12 kg, ide luka 5 kg, paprike 4 kg, šargarepe 3 kg, paradajza 3 kg. A to ti krčka se 3 sata, ne može bez 3 sata. Videli ste kako jedno selo u okolini Mionice slavi jedan veliki praznik na vrhuncu leta i okuplja krem de la krem beogradske i srpske umetničke scene. To je bio jedan od ukusa ovog jula, a mi tragamo dalje za novim ukusima leta. Ali imamo mi stručnjaka za to. Reditelj Miroslav Trifunović je pravi stručnjak da nam ispriča priču o istorijatu ovog znamenitog objekta u Mionici. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli u Mionicu. Pa evo, naravno, Mionica je osnovana 1895. godine ukazom kralja Aleksandra, ali pored značajnih ličnosti, poput Vojvode Živojina Mišića, doktora Ace Obradovića, Milana Rakića, pesnika, dakle imamo mi mnogo toga sa čim bi se hvalili, ali ono što čini naše univerzitete, kako bi to Gorki rekao, to su naše kafane, to su naše srpske kafane i mi ovde imamo jedan četvorougao kafana, to je Cvetkova mehana u kojoj je Vojvoda Mišić i preuzeo komandu, to je Obradovića kafana doktora Ace Obradovića, čuvenog legende Crvene zvezde, i Kjevića kafana, koja je ovde, evo, predmet ove fotomonografije lepe o Mionici, koja ima 3000 fotografija, a Dragan Gane Kjević je bio legenda čitavog Valjevskog kraja. Njega pamti čitav Valjevski kraj i pre svega kao jednog pravog boema, u čijoj kafani su se okupljali glumci, umetnici, političari, tu se kao i uvek u Srbiji krojila i sudbina i politika, a sniman je i film Marš na Drinu, koji je svakako obeležio našu kulturu i našu kinematografiju. I ono što bi svakako bilo lepo reći, pošto je Gane zapamćen u Mionici po svojim brojnim anegdotama, eto, ja ću da prosto iskoristim priliku da ispričam jednu anegdotu koja svakako predstavlja Gana u najlepšem svetlu. Naime, Gane je do 1945. godine bio vlasnik Kjevića kafane, zato se ona i dan danas zove Kjevića kafana, onda je ona 1945. nažalost nacionalizowana i Gane je u toj sobstvenoj kafani postao konobar. Međutim, iznad njega postojala je jedna dobro držeća udovica Žilović, koja je, da bi, pošto je sve marketing, naravno bio i u tom vremenu kao i sada, ona je odlučila da mu odvuče mušteriju tako što je odlučila da jednog leta u ovim vrelinama služi u kombinezonu.
E onda da bi Gane sa svojih 120 kila vratio konkurenciju, Gane odlučio da u svojoj kafani služi u gaćama. Tako da je... Eto, tako se ovde to... Šta kažete? Nije loš recept da i mlađi nauče kako se takmiči i kako se postiže rezultat. Dobro, ima li još nešto zanimljivo? Ima li neka još institucija u ovom kraju da je opstala toliko? Kafane, vidim, dobro uspevaju. Pa ima, naravno, Mionica prosto je, to je jako važno reći, 1804. godine ovde se pravila srpska država. Mi stalno insistiramo na tome, jer su knezovi Grbovići upravo odavde na brdu Lubeninu, nedaleko odavde su uhvaćeni knezovi Kolubarski koji su posečeni i odavde je krenula srpska država. Praviteljstvujući Sovjeti u Bogovađi, u našem Čitakovića Konaku Mušiću je bio prvi srpski sud. Dakle, ovde se zaista pravila srpska država. Tako da je, kao što je kuriozitet ovog kraja, 1941. u selu Robaje nalazi se Tito vrhovni štab, a na Ravnoj gori nedaleko odavde nalazi se Dražin. Tako da su ovde, kako bi mi rekli, bili centri i severa i juga. Tako da je trebali bi jedan muzej nacionalnog pomirenja da napravimo. Tako da i film Tri karte za Hollywood u Rajkoviću, što će biti šlagvord za moju prijateljicu, direktorku škole, to je svakako najbolja prilika. Tako je. Meni baš trebaju taj tri karte za Hollywood. I da ja pređem u... Rekao smo selo Rajkovići. Evo, ja ću da budem ovde posluga. Hvala. Izvolite. Direktorka, vi ste iz direktorske škole Vojvoda Živojin Mišić u Rajkoviću, a tamo je snimljen taj kultni film Tri karte za Hollywood, pa nam malo pričajte o Rajkoviću i ovom filmu. Koliko je on doprineo da se ovaj kraj što više zavoli, prepozna, da se o njemu priča? Pa vidite, 1993. godine je snimljen film Tri karte za Hollywood i tadašnja ekipa poznatih glumaca srpskih je boravila gore, znači mesec dana, možda i više, i posle toga smo mi nalazili njihove na zidu potpise, njihove neke poruke. Mislim da su se mnogo lepo osjećali, da im je bilo prosto jedno novo iskustvo. I vidite, zahvaljujući tome, da kažem možda malo, a i zahvaljujući sadašnjem ovom vremenu, zahvaljujući rukovodstvu opštine Mionica, mi uskoro treba da dobijemo novu školu, odnosno renoviranu školsku zgradu koja će biti lepša nego nova. I onda se nadam da neće naša deca želeti da idu u Hollywood, nego da će Hollywood doći kod nas. Jedna zanimljiva priča je tema ovog filma, doček druga Tita, ali tako, koji se nije desio? Da, pa nije se desio. Vi znate, tadašnji policajac je to doživeo ovako, videli se, sećate se filma, on je sad bio usredsređen tome, ceo narod, škola, deca, sve, znači bilo, da kažem, sve se u tom pravcu odvijalo. Koliko imate đaka sada, kako funkcioniše škola? Rađuju li se deca u ovom kraju? Trenutno imamo 242 učenika, znači što pokriva Rajkovićka škola. A u sastavu Rajkovićke škole imamo jednu osmorazrednu u Brežđu i imamo sedam četvororazrednih. Da vam kažem, u poslednjih 10 godina to je neki broj od 240 do 250 učenika. Deca se rađaju, imam neku informaciju da će uskoro u krčmaru se doseliti neke mlade porodice sa malom decom, tako da će nam to... Eto, radosti za školu. Jeste, jeste. Hvala vam lepo. Miroslave, još sam htio da pitam, kada smo malo pre pričali o Kevića kafani, da će to biti jedan lep institut uskoro. Čuo sam da imate lepe planove za ovu kafanu. Naravno, ta kafana će se preurediti, vratit će se stari sjaj. U njoj se već sad nalazi čitava kolekcija fotografija od Mionice od 1895. do danas. I to će ponovo da postane jedno središte koje će biti i umetničko središte, i središte okupljanja, i likovnih kolonija koje su nekada bile, ali i središte ovih naših privrednika koji će uspešno da rade. Mislim da je mnogo toga krenulo u poslednje vreme u Mionici, tako da biće tu zanimljivih stvari. Kada su umetnici u pitanju, dosta je poznatih umetnika iz ovog kraja. Naravno, Mionica ima, pogotovo, evo ja ću sad naravno svoj snaf prvo da pohvalim, što je prirodno, ali dve legende ovog kraja su naravno Miloš Kandić, poznati filmski glumac, za reditelj Mile Gajić, sada u Narodnom pozorištu igraju Zoran Ćosić, Nela Mihajlović iz ovog kraja, takođe Marijana Pejatović, Stefan i Bogdan Trifunović, Nikola Ilić i još čitava plejada
mladih umetnika. Nenad Jezdić je recimo pripremao svoj prijemni u Mionici, tako da je on proizvod Mioničke glumačke škole. Dobro, opoznajete li vi Jelu Mihajlović? Mi je poznajemo više kao Jela Čelo. E, pa sad ću da ju poznam. Odlično, Jela je iz ovog kraja i evo je već na šarenici. Jedan veliki pozdrav. Jelo, dobrodošla u Zavičaj. Dobar dan, hvala. Hoćeš da nam pričaš malo u kom selu si rođena, gde si išla u školu, kako je to sve izgleda? Ja sam rođena u Valjevu. U Valjevu sam pohađala i školu, ali cela familija sa tatine strane, odnosno tatine mame, je iz ovog kraja. Imam mnogo rođaka ovde u Mionici, čak su neki tu sada i dečica su u ansamblu, nešto će igrati. U principu, familija je iz Ključa. Iz Ključa. Od Tekića, ja, da. Da. Šta si nam pripremila za danas? To će biti nešto specijalno iz tvog programa. Jeste. Sada ćemo čuti Bamboleo. Hvala lepo. Dakle, Jela Mihajlović, Bamboleo. Odavde 9 km od Mionice stižete do Banje Vrujci. Fantastične i lepe banje. Čuli ste i lepe priče o tome, ali kad reporter sa kamerom zađe u ovo mesto, onda imate ovakvu sliku. Gordana Lopičić. Legenda kaže da se Milan Toplica ovde oporavljao od povreda zadobijenih u borbama protiv Turaka, a posle kolubarske bitke
Srpski vojnici videli su svoje rane kupajući se u reci, dok je jedan mesni konj ostavljen da ugine, uspeo da se oporavi, stane na noge i vrati svome gazdi. Da li je u Vrujice popularnije doći leti ili zimi? Naravno, leti je daleko bolje doći, jer mi smo jedinstveni ne samo u Srbiji, nego u okruženju. Ovde bazeni svako veče se prazne, pere se, vrši se dezinfekcija i u toku dana oni su u prelivu, još dva puta se promeni voda. Inače, izdašnost termalno-lekovitih izvora je od 300 do 600 litara u sekundi i time nas ubrajaju u jedno od najboljih banja, odnosno sa velikom količinom termalno-lekovite vode. Prezadovoljna sam i više nego što smo očekivali, od hotela do stanovništva ovog lokalnog i evo ovde na bazenu, jako je lepo. I doći ćemo opet sigurno. Čisto rekreativno smo došli da odmorimo i tako, mi smo penzioneri, pa inače smo obišli dosta banja i Zlatibor i tako, uglavnom ostajemo u Srbiji. Evo, ja sam operisala meniskus i nemam jedan bubreg i meni jako lepo. Ja kad dođem 10 dana kad budem, ja posle idem kod devojčice. Redovan ste gost? Od proleća do jeseni, od maja do oktobra. Čitav taj period provodite ili povremeno dolazite? Ne, tu sam non stop to vreme. Kažete mi, koliko vam pomaže banja? Pa pomaže mi dosta, Boga. Koliko dugo ga držite? Pola sata, a možda više, ali pola sata najmanje držite. Zbog čega na licu? Za tezanje lica. Odmlađivanje? Jeste, bolje je jedna krema kad se namažete celokupno i za sinu se dobro. Smo ljude namazene peloidom. To blato je u obliku mulja i ono izlazi sa dubine 500 metara, taloži se oko izvorišta i mi u stvari to blato stavljamo da mogu ljudi koji dođu na bazene mogu da ga koriste i u wellnessu se prerađuje i svaki dan imamo novo blato koje je 10 puta više ima te sastojke pozitivne za lečenje nego što je sama voda. U svakoju vole. Imamo vikendicu ovde i onda koristimo maksimalno i vodu i bazen. I... Kažu da je voda zdrava. Pa kažu. Ono što je najvrednije, to je što je dizajnirala priroda pre više hiljada godina, to je voda iz Banje Vrujici, koju mi na jedan vrlo savremen način po visokim standardima flaširamo i u nepromenjenom sastavu omogućujemo da svi oni koji žele da uživaju u ovom blagu prirode da im stavimo na raspolaganje. U domu Voda vode duž trake za proizvodnju boca postavljene su slike na platnu koje predstavljaju rad čuvenog japanskog naučnika Masaru Emotoa, koji je ispitivao kako se voda ponaša kada se izloži različitim spoljnim uticajima kao što su reči, muzika, misli, pa čak i molitva. Voda razume i da jako lepo reaguje na lepe reči, i na lepe misli. Gostima Vrujačke banje na raspolaganju su staze zdravlja, ljubavi ili hodočašća, recimo do manastira Bogovađe, planinski put ka Suvoboru, izleti do Struganika, rodne kuće Živojina Mišića, Ravne gore ili Ribničke pećine, kao i Tkačkog dvora u selu Rakar. Šta će selo kad nestane mene, ko će tuđe milovati žene? Šta će selo kad nestane mene, ko će tuđe milovati žene? Bale vojnici, otoše vojnici, osta samo pera da mangu petera. Valjevoj divci, otoše vojnici, osta samo pera, da mangu petera. Yeah.
ženo, 100 kila, šta si pila, kad si od 100 kila? A oj moja, ženo, 100 kila, šta si pila, kad si od 100 kila? Valjevoj divci, otoše vojnici, osta samo pera, da mandu petera. Valjevoj divci, otoše vojnici, osta samo pera, da mandu petera. Sakleta, šta uradi sa 50 leta? A oj moja, sudbino prokleta, šta učini za 50 leta? Sanja moje Valjevo, sanja moje divce, slušam stare pesme i pominjem svirce. Sanja moje Valjevo, sanja moje divce, slušam stare pesme i pominjem svirce. Pričamo zanimljive priče, a znate li da u Mionici stanuju vitezovi? Neke od njih ćemo i sada upoznati. Moj sagovornik je Aleksandar Urošević, Udruženje starih veština i zanata Beli Orao. Dobar dan, pre svega poželim dobrodošlicu ovde i drago mi je što smo u vašoj emisiji. Malo mi pričajte o vašem udruženju, koliko vas ima, Beli, šta sve radite? Beli Orlovi su udruženje sa središtem u Beogradu, imamo oko 100 članova, nas troje smo iz ovog kraja ovde rođeni i danas smo došli da podržimo ovu manifestaciju ovde. Vas dvojica vitezova i jedna dama sa strelom i lukom, da, je tako? Da, prikazat ćemo jednu borbu, takozvanu bohurt borbu, vitešku, dok će Nada prikazati streličarcu koje se odigravalo u srednjem veku. Kako je zaista izgledalo? Jeste li vi spremni za tu borbu? A? Potpuno, potpuno. Ali ova oprema je vrlo zanimljiva i nekako za ove vrele dane čini mi se vrlo zahtevna, treba tu jako srce, jaka snaga. Svakako. Pre svega oprema je autentična, kako je zaista izgledala u 14. veku, između ostalog kako je izgledala u Srbiji u 14. veku i u ovom kraju. Koliko kila ima oprema, odora na vama? Oprema zavisi od konstitucije samog čovjeka koje je nosi, kreće se od 35 pa do 50 kilograma. Tvoje 50, ja? Da, da, da. A tvoj prijatelj? Njegov je 49,500 grama. Za vas bi bilo tu 45. Da. Momci, izvolite, šlem na glavu, to je air conditioning sada, je li tako, za ovu vrućinu. Izvolite vi, a ja i Nada ćemo malo da odgledamo, a poslije ćemo nešto i da popričamo. Jedan aplauz za vitezove, da vidimo kako, da ih stimulišemo. Nado, ko će ovdje da pobedi? Imaš ti iskustva, znaš li? Imam iskustva, obično bude nerešeno. Obično bude da, nerešeno, znači... sastali su se, da, borci. Momci, da. Isti kvaliteta. Jeste. Dok se oni bore, da mi kažete vi malo to... O streličarstvu i toj veštini, o luku, streli koji vi imate. Ja sam streličar iz Belih Orlova, moj luk je asirski, od jasena. Ne znam šta bih mogla kažem što Aleksandar već nije rekao. Aha, koliko je važno, šta je to najvažnije, šta možeš devojkama koje bi volele da se bave ovim, čime se ti baviš? Pa, pošto je u pitanju društva za očuvanje starih zanata i veština, ja mogu da kažem samo ulogu streličara u srednjem veku. Na početku borbe streličari su dolazili do izražaja, jer, pa videli ste i u filmovima, prvo kiša strela zapljusne protivnika, što može da promeni tok bitke. Znači, to je to. Vitezovi, jel dosta? Jel nerešeno? Nada je pogodila.
Nada je pogodila da će i ova borba biti nerešena. Hvala vam lepo. Hoćeš i ti da skineš svoj šlem, možeš li, a? Aj skini da te vidimo kako si lep. Evo, polako. Dobro, dobro, dobro. Evo ovako, kamere su na ovoj strani, bravo. Kamere su na ovoj strani. Još jedan aplauz za vitezove. Koliko ste... Ovo je na granici. Odlično. Kad saberemo ovako, Nada, ajde, otprilike, koliko? Ne sabiramo, obično pogađamo centar, ali sad malo... Dobro, to ćemo sljedeći. Jeste. Hvala mnogo. Hvala mnogo, a sada da ispričamo priču o našem vojvodi Živojinu Mišiću. Idemo u njegovo rodno mesto. Od prilaznog puta rodnoj kući Vojvode Mišića u Struganiku, sve do skoro, u boljem stanju bila je čuvena Suvoborska džada u doba Kolubarske bitke. Odustajali su od posete Vojvodinom muzeju brojni namenici. Više nije tako. Država je reagovala, ispravljena je nepravda prema Vojvodi, pa se ovih dana do Struganika stiže modernom saobraćajnicom. Ove godine rodna kuća Vojvode Mišića praktično doživljava novi početak. Od 1987. godine, kada je kuća otvorena kao muzej i dobila svoju postavku, tada je otvoren put do kuće Vojvode Mišića, tada je radila vojska one velike države. Nažalost, iz godine u godinu put je bio sve lošiji, broj ekskurzija je bio sve manji i manji. Završetkom ovog puta, obnavljanjem koji je bolji nego ikad, stvara se eto prilika da mnogobrojne škole, agencije u svoj program putovanja uvrste kuću Vojvode Živojina Mišića, koja je dvojakog spomeničkog značaja. Ovdje se i rodio Živojin Mišić i njegova je kuća kao spomenik narodnog graditeljstva stavljena pod zaštitu. Sačuvana u autentičnom stanju, Vojvodina kuća u Struganiku izuzetan je spomenik naše kulturno-istorijske prošlosti. Kuća u kojoj se nalazimo, gdje je odrastao Vojvoda Mišić kao mlad, kao dete, je autentična. Sa svom postavkom ovom koju se koristila u kući, počev od ognjišta, ovi mali trpeza, drveni kašika, činija, zastruga, ovi tronoški na kojim sedim, sudovi koji su, pošto je ovo bezvodan kraj, nošena voda u vidricama i obramnicama, dalje preko karlica za mleko, jer se ovo kod nas varilo mleko pa se razlivalo i vato se kajmak. I što je interesantno za ovu kuću, u sastavu nje je i pec za hleb. Do Vojvodine rodne kuće u Struganiku novim putem lako će sada stizati posetioci, ali i učesnici Mišićevih dana, manifestacije koja se svakog leta slavnom vojskovođi u čast održava u Mionici. Pomaže Bog, junaci! Ja sam Živojin Mišić, komandant prve armije. Ako sedite, grejte se samo, što ljudi malo jaču vatru ne naložiste pobogu. Jeste li osušili čarape? Suve čarape čuvaju zdravlje. Mogli ste granja da nasečete ili šaše da ste doneli. Tamo malo naviše uvijek je bilo stogova sena, pa načupajte. Što ne probudite one što spavaju u glibu? Čim zaustavimo švabe, dobit ćete odmor. Jači smo mi, neuporedivo smo jači od njih. Kaplare, evo ti paklić duvana, pa razdeli. Zbogom, deco, zapevajte. Oh.
vraćam se kući živ, a najboljih nema, odneo ih Bog. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Moja sagovornica je Ana Perić, pa će nam reći šta je to novo u ponudi turističkoj ovog kraja. Čuli smo za banje, čuli smo za neke zanimljive delove kuće Živojina Mišića, čuli smo za muzej kamena, ali šta je to još što biste vi preporučili ljudima koji dođu u ovaj kraj? Hvala, dobar dan. Pa rekla bih prvo, kada govorili smo dosta da o vodi kao jednom od resursa i o tome da se i turizam zasniva na prosto resursu vode. I sem Banje Vrujci imamo i takozvanu Banju Lepenicu, kako je meštani zovu. Ona se nalazi 2 kilometra od Mionice. Prostire se na 2 hektara. Tu imamo bazene, 2 bazena i 2 izvora termalne vode kojima se oni i pune. Prosto čitav kompleks se nalazi u jednom prirodnom okruženju i ono što je jako bitno da prosto tu postoji određeni lekovitni faktori ove vode. Ona se kreće od temperature 27-28 stepeni i negde je obogaćena kalcijumom, magnezijum i gvožđem. Pored toga sadrži i sumpor oksid i po tome ima određeni specifičan miris. Ona se prosto može koristiti u lečenju, odnosno kao pomoćno sredstvo u lečenju određenih oboljenja, kao što su prosto neka... Eto, voda pomaže, to smo čuli. Može li Bog da pomogne? Čujem da imaju neke crkve ovde koje su vrlo zanimljive. Da, da. Pa kulturni i istorijski resursi su bogati u ovom kraju. Da, imamo crkvu Svetog Spiridona, koja je poznata kao manastir Tromirije, se prvenstveno pominje, gde se po predanju pričestila kosovska vojska, pa je onda krenula na Kosovo. I tu je poznata i Sveta Voda, koja se nalazi pored crkve današnje, gde se često ljudi dolaze kada imaju određeni problem pronalaženju srodne duše i prosto da bi se venčali. Kažu da u toj crkvi se mogu moliti za svoju srodnu dušu. Pored toga imamo i crkvu u Krčmaru, koja je jedna od najstarijih. Po predanju nju je gradio Kraljević Marko, pa se još i u nazivu po njegovom bratu zove Andrijašica. Ona je zaštićena i spomenikom kulture. Hvala lepo. Ana Perić vam je preporučila neke nove prostore koje možete posjetiti i nove objekte koje možete posjetiti kada dođete u Mionički kraj. I eto, 2 sata je već prošlo od kad se mi družimo. Kraj je današnje emisije i naše gostovanja u Mionici. I lepo su nas zabavili i na početku, a i kraj će biti prostor gde će se iskazati mladi iz kulturno-umetničkog društva Kondir. Jovana Živković je umetnički rukovodilac, pa da kažemo koju reč o kulturno-umetničkom društvu. Hvala, dobrodošli. Sve će reći sami igrači. Ja želim samo da kažem da smo mi veoma mlado društvo. Postojimo nepune 3 godine, brojimo oko 100 članova, uzrasta od 4 do 64 godine. Ponavljam, oni će sve reći, a ja želim samo da pozovem 20. jula na Mišićev dan, kada mi pripremamo celovečernji koncert, pa se nadam da ćete još u boljem svetlu sve videti. Hvala Jovana. Hvala. Mi ćemo sada u izvođenju kulturno-umetničkog društva Kondir videti užičke igre ili igre iz užičkog kraja, popularno užičko kolo. Thank you.
Milina je moje pogledati selo. Livade i njive, proplanci i gore. Kao da je slavnog Rafaela delo i nad selom nebo, plavo kao more. Pitomo šumadijsko selo Čumić među blagorodnim voćnjacima još prenije po školi staroj 200 leta. Selo koje opevao vaš otac, selo Čumić. U čemu je lepota ovog sela u podnožju Rudnika? Pa ja sam rođen u Čumiću, pa mi je lepota u svemu što vidim. Školi, crkvi, selu, deci s kojima radim ceo svoj život. Danas je ovo selo poznato po blagorodnim voćnjacima. Uglavnom je od uvek poljoprivredno selo, ali je i kulturno središte Šumadije. Znači, imamo najstariju školu, trenutno zgradu najstariju u Srbiji, a bila je najstarija škola u Šumadiji. Čumićani su kao pravi predstavnici Šumadije rano osetili značaj prosvete i zaorali prvu brazdu. Pa može se reći baš prvu brazdu i prvi su osetili, da kažem, tu slast obrazovanja daleke 1792. godine, kada je prota Stevan Popović došao sa izbeglim Srbima iz Iriga i osnovao našu školu. Danas ona i nosi naziv prota Stevan Popović. Šta stavljamo između brojeva? Zareze. Kažu, škola starija od Čikaškog univerziteta i od prvog srpskog ustanka. I od prvog srpskog ustanka i godinu dana starije od prve Karlovačke gimnazije. Ko su najznamenitiji vaši učenici? Svakako ima ih dosta, pošto je tradicija velika, ali najpoznatiji jeste Toma Vučić-Perišić. Dana nove školske godine Rode su svratile u selo Čumić i obnovile školsku biblioteku. Da, Roda je svratila u našu školu i donirala nam 10 laptopova, 1000 svezaka i 250 knjiga za decu uzrasta od 1. do 8. razreda. Roda je donirala ono što mi do sada nismo imali, a nismo imali kabinet informatike. To je veliki problem naš bio, zahvaljujući kompaniji Roda koji su dodelili laptopove našim učenicima, formirali ćemo informatički kabinet. Kada se zna koliko je informatička pismenost važna u ovom periodu za decu širom Srbije, a posebno decu iz seoskih sredina, onda je ta donacija, da kažem, veoma značajna i veoma velika. I baš smo zahvalni i srećni što smo danas mogli da prisustvujemo, da kažem, toj predaji i toj donaciji. Danas ste dobili sveske, knjige i računare. Šta vas je najviše obradovalo? Najviše računari. Zašto ćete ih koristiti više, za igru ili za učenje? Pa i za igru i za učenje. Kako kad? Etno selo u školskom dvorištu, pored stare protine zgrade iz 1792. sadrži mlekar, ambar i kačaru, pa je ova škola i začetnik obrazovnog turizma u Srbiji. Naime, nju će moći da posete đaci iz cele zemlje, da vide kako se ovde nekad živelo i radilo, pisalo na voštanim tablicama i slikalo na panjevima. Znaš li da pišeš, da čitaš ili ćeš tek da naučiš? Tek ću da naučim. Postajem prvog danas. Školsko zvono u Jasikovici kod Trstenika ovog 1. septembra u novoj zgradi oglasilo se za 15. generaciju prvaka. Svega ih je šestoro, ali su željni novih saznanja i druženja. Svečanom prijemu prvaka, pored roditelja, prisustvovali su i bivši đaci. Ja sam 5. razred, sada sam krenula u Ribnik. Reci mi ti, šta ćeš ti pamtiti odavde? Kako ti je bilo protekle 4 godine? Pa bilo mi je lepo, pamtit ću društvo. Nedostaje će mi najviše društvo i učiteljice. Ovde sam mnogo, 4 godine sam provela, išla sam ovde u vrtić. Najlepše uspomene. Teodora i Sara školovanje nastavljaju u matičnoj školi Kneginja Milica u Donjem Ribniku, a zatim odlaze dalje ka većim gradovima u okruženju. Istim putem iz Jasikovice otišao je i njihov zemljak Žika Nikolić, poznato TV lice. On se uvek rado vraćao u svoj zavičaj. Ovoga puta došao je da đacima poželi srećan početak, što je probudilo i neka lepa sećanja. Za status prvaka sam se mnogo borio. Bio sam po proceni mojih roditelja mali i nisam bio dovoljno snažan da pređem 2 kilometra od kuće iz male Jasikovice do ovde, pa su
oni sačekali da još malo porastem, pa sam ja malo kasnije pošao u školu i jedva sam dočekao taj dan. Dragi gost došao je sa poklonom, LCD televizorom koji je dobio kao nagradu za pokazano znanje u kvizu šesti krug tokom olimpijade. Taj poklon će nam dobrodoći u nastavi i u van nastavnim aktivnostima. Deca su danas srećna time što su pošli u školu i Žika ih je još u sreći ovim poklonom. Opismenjavanje i obrazovanje u Jasikovici je zaživelo 1907. godine kada je otvoreno prvo područno odeljenje. Na mestu stare škole početkom 21. veka nikla je nova zgrada sa savremenim učilima, ali je tradicija i dalje ono što se brižno neguje i čuva. Folklornu sekciju pohađaju deca već dugo, dugo godina i naš koreograf Dragan Marković to vrlo lepo radi i oni tu postižu odlične rezultate. U klupama četvororazredne škole u Jasikovici ove godine je 22 đaka. Želja svih u ovom kraju je da u narednim godinama učionice budu još punije. Oni već jesu šampioni, ali samo jedan može da bude pobednik. Početkom ove godine, bivši direktor javnog preduzeća Pošta Srbije, a sadašnji ministar u Vladi Republike Srbije, pokrenuo je akciju 52 pošte za 52 nedelje. Akcija se nastavlja, a prva pošta koja je otvorena u okviru ove akcije bila je pošta u Jasikovici kod Trstenika. Pa evo, ova pošta već 9 meseci uspešno radi i ja kao meštanin ove mesne zajednice Jasikovice i Bučija bih želeo da pohvalim ovu akciju koja je sprovedena od strane Pošta Srbije kao jedna vrlo izuzetna akcija koja je veoma, veoma značajna za ove male seoske sredine. Evo konkretno, znači ova mesna zajednica prvi put dobija ovu poštu i ona je od izuzetnog značaja kako za ljude koji se bave raznim poslovima privatnim i od nekog opšteg značaja, tako i za penzionere i mlade ljude. Vrlo je korisna za preduzetnike, za firme male kao što je i naša, na primjer, vinarija. Dosta plaćanja obavljamo u njoj, pošta nam brže stiže, a korisna je i za sve ostale građane, posebno za penzionere koji ne moraju više da idu autobusom do Počekovine ili do Trstenika, nego sve te poslove obavljaju ovde u ovoj našoj pošti. 36. poslovnica pošte posle 12 godina otvorena je u banatskom selu Kruščica u opštini Bela Crkva. Kao poklon meštanima, a pre svega đacima za srećan početak školske godine je besplatan internet u okviru internet kutka. Ovo selo na jugoistoku Banata, na samoj granici sa Rumunijom, nalazi se bukvalno u samu granicu i ovde je kraj svih puteva. U ovo selo, koliko sam upoznat, dolazi jednom nedeljno radnik iz mesne kancelarije, jednom nedeljno dolazi radnik iz doma zdravlja. Pošta je odlučila da pomogne ovom selu, da mladi ovde ostanu i da mogu da koriste usluge po najpovoljnijim cenama i najkvalitetnije usluge. Verujem da će na obostrano zadovoljstvo saradnja meštana mesne zajednice Kruščica i Pošta Srbije biti na obostranom zadovoljstvu, da će ta saradnja da bude uspešna, da ste vi ovim današnjim činom dobili mogućnost da uštedite i novac i vreme i da će budućnost naše dece, odnosno vaše dece ovde u Kruščici biti mnogo bolja nego što je to bilo do sada. Kao primer svima iz tog kraja da se pokretanje svakog posla nagrađuje, Pošta je potpisala ugovore sa preduzetnicima iz tog kraja u okviru akcije Posta Ekspres za 99 dinara. Poštovani gledoci, dobar dan. Na Zlatnom Zlataru smo danas. Emisija Žikina Šarenica, letnji karavan.
I ja sam za ovu priliku spremio specijalne zlatne naočare sa pogledom na lepu Srbiju. Dakle, ovo je naš pogled danas na Srbiju sa velikih visina. A kako doći do Zlatara? O tome Jovana Antić. Ja imam specijalnu gošću. Ona je sa Zlatara i zove se Zlata Vitorović. Zlato, izvolite. Dobro jutro, dobar dan. Zlatar suncem obasjan. Ne silazi osmeh s lica, stigla nam je Žikina šarenica. Zlatarci su dobri ljudi i svako se od njih trudi. Drage goste da dočeka, tako je od pamtiveka. Navratite kod nas samo, od srca vas pozdravljamo. Hvala lepo, Zlato. Hvala lepo, Zlato. Recite mi, jer među dobre ljude spada i Vojko Purić. Jedan od izuzetno dobrih i humanih ljudi koji pomaže svima koji su u nevolji i uopšte jako, jako jedan dobar preduzetnik i dobar čovjek. Zlado, smišljite stihove, a ja ću sa Vojkom. Vojko, dobar dan. Dobar dan, Žiko. Dobrodošao, Žiko, na Zlatar. Hvala vam lepo na ovom divnom gostoprimstvu. Evo, uživamo ovde u ovom novom ambijentu na Zlataru. Ovaj hotel je proradio krajem prošle godine i krenuli ste vi u te turističke vode. Jesmo, Žiko. Zlatar je, što vidite, jedno veliko bogatstvo, jedna velika netaknuta priroda i treba Zlataru uživati i treba se na Zlataru lečiti. Zlatar je samo za lečenje, nije za propasti nikakve druge. Onda da krenemo malo niže, dole na Uvac, gde od nedavno rade katamarani. Vi ste to organizovali, lepo putovanje ljudi i gostiju koji mogu da obiđu sve ove lepote Uvca. Pa jeste, Žiko. Nova Varoš poseduje 4 jezera. Videli ste, jezera su velika bogatstva, čista priroda. Dolaze gosti, dolaze svih strana, dolaze i voze se svakog dana katamaranima, idu, putuju da vidu sve ono što ima bogatstva na jezerima i na Zlataru. Mi smo malo pre videli i vašu firmu, sedište vaše firme, složna braća Zoran i Nele, to je po sinovima. A vi ste, evo, ihtitor. Ovo je nova crkva u vašem selu koja se zove... Sveti Ahranđer Mihajlo. U selu... Selu Drmanovićima. Drmanovićima. To sam ja zaslužno uradio u mom selu, zato što se tu rodio i tu mi je firma, to je zaslužno i zato sam izgradio crkvu u selu svom Drmanoviću. Kada će biti crkva osveštana? Pa crkva je trebala biti osveštana u ovoj godini, u avgustu mesecu, ali ne možemo, Bog patrijarha, patrijarh je mnogo zauzeti, tako da ostaje za iduću godinu. Već smo prešli na žičaru ovde na Zlataru i tu ste se potrudili da to od naredne zime funkcioniše na najbolji način. Pa mi smo žičar uzeli pre godinu i po dana i mi smo to tamo odgradili. Žičara je bila izgrađena Max Majerovom četvorosednom žičarom, 1200 metara. Na lepom mjestu je, mislim, u crvenoj zoni je. Žičara je pustena i radi. Ja sam se priključio pre godinu i po dana i osvežio sam tamo još sa jednom žičarom, sa jednim objektom. I mi smo prošle godine za ono teško vreme koje nije bilo imalo uslova imali negde oko 6000 ski pasa prodato i to je došlo sa svih strana i najviše je bilo i Užičana, ali sa svih strana je bilo i to je veliko bogatstvo vidjeti tu Užičanu. Uživat ćemo u tome. Hoćemo tako da predstavimo je i mladog prijatelja koji je sa vama. To je najmlađi unuk, je tako? Ovo je najmlađi moj unuk i on se zove Vojko. On je naslednik svega ovoga što ja stvaram. On nasleđuje ovo sve. Vojko i Vojko. Ovde su popularne pesme izvika i čujem da oba Vojka vole to da pevaju, je li tako? Pa u tradicije moji su bili roditelji svirači, otac mi je bio svirač, Borazir bio svirač i ja sam bio nekad na trubu svirao i to je tradicija, mi to volimo i to je naše bogatstvo. Okupili ste ovde vaše prijatelje, ja ću vas zamoliti da im se pridružite i da čujemo jednu pesmu izvika, karakterističnu za Zlatar. Pa zvižduko preko polja, draga, dozivam. Pa zvižduko preko polja, draga, dozivam.
hraniš, da je majka dozvolila rano da uradiš. Da je majka dozvolila rano da uradiš. Poskočit ću, poletet ću kao si visoko, da poljubim samo tebe, garava djevojko. Da poljubim samo tebe, garava djevojko. Čekat ću te kraj izvora na vodu da dođe, da te pitam, srećo moja, za mene da pođeš. Da te pitam, srećo moja, za mene da pođeš. Hvala lepo, mladići. Vas dva Vojka, zamolit ću vas da pođete sa mnom malo. Ja sam osvojio ovde ovaj prostor i lepo se šetamo. Vojko, često ovde se navrate tvoji prijatelji, družite se, a i rukovodioci iz ovog kraja su česti gosti i ovo im je zgodno mesto za dogovor. Evo, imamo ovde neke zanimljive ljudi, izvolite vi. Pa da prvo predstavimo načelnika okruga Zlatiborskog. Dimitrije Pavunović, načelnik Zlatiborskog upravnog okruga. Jesam dobro rekao? Dimitrije, rekoh ja da često se ovde nađete, vi i ljudi od okolnih opština, da se malo dogovorite. Lepo mesto, a i zgodno za dogovor. Uz Zlatibor, dakle, i Taru, Zlatar je jedna od najlepših planina, koja sigurno čini jedan pravi sadržaj, jedno pravo mesto na dobroj visini, kako kaže i naš slogan, gde se rešavaju sve pametne stvari. Ovde gde imamo veliki procenat kiseonika, evo mi smo u zadnjih nekoliko godina, gde sam ja u prethodnom mandatu bio predsednik opštine, uspeli da od Zlatara napravimo turističku destinaciju i prvi put kada ste bili ovde naši gosti na Zlataru, odnosno u Novoj Varoši, zatim na Zlatarskom jezeru, isto Žikina Šarenica. Ma, mi se navadili tu. Pa jeste. Mislim da je lepo i da treba da dolazite. Tako je. Da pitam ja novog predsednika opštine Nova Varoš, Branka Bjelića. Branko, kako vam je kasu ostavio prethodni predsednik? Je sve u redu? Dobro sarađujete? Čim je napredovo? Pretpostavljam da je napredovo, da je sve to sve u redu. U punoj kući je lako biti dobar domać. Je tako. Pričajte nam kako sarađujete i šta je novo, šta su vam glavni planovi u Novoj Varoši? Pa, opština Nova Varoš je kao jedan od glavnih stubova razvoja čitave opštine svakako postavila turizam na prvo mesto. Tako da će opština i u narednom periodu ulagati velika sredstva u razvoj turističke infrastrukture, da kažem, poboljšanja one ponude vanpansionske i svega toga da bi ih privukli što više gostiju kojih je svake godine sve više i više. Evo, ovih dana sigurno je vrlo teško naći slobodan krevet na Zlataru. A i možda je to zbog velikog interesovanja, ali i zbog malih kapaciteta. Hoće li biti više hotela i više smeštajnih kapaciteta? Planirate to? Postoji interesovanje od investitora za izgradnju novih smeštajnih kapaciteta raznih kategorija, tako da će opština Nova Varoš stajati na usluzi svim zainteresovanim koji žele da investiraju u Zlatar. Čest gost ovde i predsednik opštine Sjenica. Kazmo, dobrodošli. Mi smo prošle godine uživali u lepotama Sjenice i pričali tu priču i verujem da je bila uspešna. Kako da ne? Jedna od glavnih razvojnih grana kod nas je apsolutno poljoprivreda i sad na drugom mjestu je postao turizam. I sve ono što afirmiše
naše prirodne potencijale i ono što afirmiše naš kao grad, apsolutno donosi dobrobit celokupnom stanovništvu. I zaista Žikina Šarenica, možemo da kažemo da se vreme u Sjenici deli pre i posle Žikine Šarenice. Ovo je lepo čuti, je pitanje koliko je istina, ali lepo je. A to kažem zato što mi u ovom trenutku zajedno sa Novom Varoši imamo jedan zajednički potencijal, to je Ubačko jezero i na svim takmičenjima zvaničnim postajemo najlepša i najpovoljnija destinacija za razvoj turizma. Recimo, u raznim pogledima Molitve je proglašen za najlepši pogled Evrope. I zaista turisti i svi oni koji dođu u posjeti opštine Sjenica imaju šta da vide. Fasciniraju i budu oduševljeni. Jedan je pogled kad imate sa slike, sa fotografije da vidite, a drugi je kad uživo to vidite i zaista odjednom imate ispred sebe izvanredan, fantastičan pogled koji vas ne može ostaviti ravnodušne. Apsolutno. Ono što je također lepo videti i lepo čuti je i ovo što danas mi imamo ovde. Vi ste odlične komšije, lepo sarađujete, a zajednički se može sve. Pa zaista, mi imamo izvanrednu saradnju, spremamo se za ove buduće zajedničke projekte gde više opština učestvuje od IPA fondova i zaista smo obe opštine, moram da kažem, uspešne bile u privlačenju i uzimanju novaca od stranih donatora, od prevashodno od Evropskog progresa i drugih destinacija. Jedan problem, jedan je zaista veliki za ove opštine, jest da smo nerazvijeni, ali zato imamo netaknutu prirodu i problem je putna infrastruktura. Da imate dobar put, i da imamo dobar put. Kaže da je za to glavni Vojko, da on asfaltira sve ovo ovde po ovim krajevima i da je teško ukaljati nogu na Zlataru. Vojko je pomogao nama da za manje novca asfaltiramo mnogo više. Eto, Adin. Vojko, ulazite i u novu investiciju, pored ovog hotela koji, evo, čuli smo, bez obzira na sve ovo, sve to mali kapacitet, čuo sam da pripremate ovde teren za još jedan veći hotel koji će moći da primi mnogo više gostiju. Evo, ja ću da kažem malo zahval načelniku okruga ovde, sa što sedi kraj nas. Ja sam ovo krenuo i uradio i ovaj hotel napravio. Da nije bilo njega tad, ja on nikad ne bi ušao u investiciju, ne bi radio. Jer radio ima više poslu. Para u građevinarstvu, yes, tako, nego u turizmu. A zahval njemu što on krenuo sa hotel Panoramom, uložio je svoju snagu i trud i krenuo je. I onda sam ja vidio takvom pričom njegovom, malo smo pričali i krenuo sam ja u turizam. Odlično. Neka je tako, hvala vam najlepše, a da može biti uspeha govori i sledeća pesma koju ćemo čuti. Jedna od najpopularnijih pesama u Srbiji danas je Pukni Zoro, a čovjek koji je otpevao tu pesmu u kultnom filmu je ovde sa nama u kultnom filmu koji nosi naziv Miloše Montevideo, Bog te video. Kada si krenuo... Dobro jutro, Žiko. Dobar dan i dobrodošao ovde. Ti si iz ovog kraja, u stvari. Ja sam iz Užičkog kraja, tačnije iz Užica. Iz Užica, ali Zlatar je nekako u srcu. A? Zlatar, Zlatibor, zapadna Srbija, meni uvek drago. Odavde najbolje pukne zora, a? Vidi, kao i jutros. A i ovaj, svi putevi vode ovuda, tako da i ovaj, naše dragi goste iz inostranstva koji krenu na Crnogorsko primorje, vode preko Užice, Zlatibora. Kada su te pozvali da pevaš ovu pesmu, da li si očekivao da će ona biti toliko popularna i da će nadmašiti ni najmanje pevača, čoveče? Ni najmanje, stvarno. Veliko pesmu Pukni Zoro peva Miloš Radovanović i zapamtite. Dobro jutro, Zlatar. To je taj čovek koji će praviti nove hitove. A sada da čujemo ovu pesmu uz ansambl Časlava Ljubenovića. Staru majku prosim.
Hoću da sviram u frulu. Nisam baš uvežbao nešto, ali imam gosta, imam prijatelja koji stiže iz Prislonice. On se zove Darko Prelić i najbolji je frulaš ove godine. Darko, dobar, možemo, da, li, žika, možemo li malo možemo da... Nego šta. Izvoli, naravno. Darko, hvala. Da mi dođemo malo do Šarenice i da nam kažeš kako je to bilo u Prislonici. Jesi očekivao pa, u pobedu? Bilo je sjajno. Pa i jesam posle dugogodišnjeg rada i truda, već sam ja na tom festivalu bio 5-6 godina sam učestvovao i više sam srećan što je bilo 65 učesnika za dva dana sabora nego što sam osvojio zlatnu frulu, mada jer mi je ovo kruna nekog uspeha do sadašnjeg za svojih 10 godina sviranja i tako. Inače živiš ovde u Novoj Varoši, tako? Da, odavde sam iz Nove Varoši. A koliko je frula popularna u ovom kraju? Ovde je frula mnogo popularna jer je to naš stari tradicionalni instrument koji se svirao još na dvoru Stefana Nemanje, tako da sam ja nastavio tu tradiciju. Moj otac je prvo svirao frulu, pa sam ja povukao ljubav za sviranje frule od njega i onda sam krenuo i eto. Eto tako, molim vam veliki aplauz za pobednika ovogodišnjeg sabora frulaša u Prislonici. Darko Prelić, da zamenimo mi instrumente. Može, može da. Meni mikrofon. Tebi frula, Časlav Ljubenović i njegov ansambl je tu i slušamo jedno fantastično kolo. Odavde se Šumadija vidi, pa šumadijski žubor za to, izvolite. Thank you.
Ivana Novaković je direktorka turističko-sportskog centra na Zlataru. Da krenemo o turističkim perspektivama Zlatara, Ivana. Pa ja ću zaista reći da su inicijalna ulaganja u Hotel Panorama 2013. godine rezultirala povećanjem broja noćenja i gostiju na planini Zlatar, ali samim tim i inicirala su privatni sektor da i nekako animirala da ulažu u hotelsku infrastrukturu, a samim tim smo mi uradili dosta toga na proširenju turističke infrastrukture. Mi sada na ekranima vidimo jednu divnu sliku, to je jedan najveći adrenalinski park u ovom kraju, kraj hotela Panorama, i opsednut je neprestano sa brojnom decom, ali i starijima. Tako je. Znači, u okviru hotela Panorama uradili smo mnoštvo dodatnih sadržaja kako bismo unapredili kvalitet boravka naših gostiju. Pored multifunkcionalnih sportskih terena koji su zaista urađeni sa adekvatnom podlogom i nadkriveni su tako da omogućavaju kvalitetne sportske pripreme. Tu je adrenalin park, on od svih učesnika zahteva višak adrenalina, dovoljno hrabrosti i izdržljivosti. Jeste probali malo da se verete? Naravno, morali smo da testiramo pre nego što bilo koga pustiti. A sada gledamo i neke divne sportske terene koje su u okviru Panorame i veoma su uslovni za treninge. Pa tako je, Zlatar zaista ima idealne uslove za pripreme sportista i s tim u vezi naša najveća ciljna grupa su upravo sportske ekipe i kao što ste malo prečuli, upravo imamo mnogobrojne sportske ekipe iz zemlje i inostranstva ovde kod nas na Zlataru. I na pripremama. To je dobro. Kada govorimo o kapacitetima, evo tu smo ovde kraj Zlatarskog bisera koji je najnoviji hotel, čuli smo od vlasnika ovog hotela da će graditi još jedan veći i to je sve dobro. Ali imamo jedan takođe objekat koji je vrlo popularan ovde kod nas i drži ga jedan naš izuzetan sportista. Pa tako je, reč je o objektu Zlatarski Zlatnik i on se takođe nalazi u neposrednoj blizini hotela Panorama i zaista je prilagođen malo zahtevnijim gostima i trenutno radi na proširenju svojih kapaciteta, što je opet znak da smo uradili dosta kada je u pitanju razvoj turizma na planini Zlatar. Da kažemo da je vlasnik ovog, da kažemo, ekstra hotela ili ovih ekstra smeštajnih kapaciteta, Željko Topalović. Naš čuveni sportista. Naša koleginica Slavica Jovanović iz dopisništva iz Užica bila je juče sa regatašima i da vidimo njene utiske. Slavice? Regataši su već spremni za nekoliko sati vožnje, zabave i uživanja na vodi na Zlatarskoj regati. Svi su veseli, svi su raspoloženi, mladi, stariji, odlično. Savršeno, pa moj kraj najlepši, naravno, što bi drugo rekla. Nikad bolje. Znači, želimo da ova regata postoji još dugo godina i da dođe što više učesnika. Meni je nešto posebno draga, druženje, jezero i sve. Pa ja sam prvi put ovde, ali super. Vozimo se čamcima ovde, ima dosta ljudi. A na Zlataru bez sira nema ništa. Sir je nešto što je izvanredno. Čak i festival sira se održava ovde. I ja imam ovde neke od najzanimljivijih i najboljih proizvođača sira. Ovde su sa mnom dve dame i jedan gospodin. Drago Bojović, pošto je u manjini, da ga predstavimo. Rekli su mi da je Drago pobednik ovogodišnjeg festivala Sirijade, je li tako? Da. Jeste. A vi se zovete, gospođo? Vladomirka Bojović. Bojović. To je moja supruga. To je vaša supruga.
i on je dobar proizvođač sira, je li tako? Da. Jeste ga uvežbali to? On stvarno proizvodi ili se samo takmiči? Pomaže mi dobro. A, pomaže, je li tako? Tako. E, da, tako sam nešto i pretpostavio. Da je u redu. Molim jedan aplauz za snalažljivog čoveka kad ima uspešnu ženu. Ajde malo mi pričajte o toj proizvodnji sira. Zašto je tako fantastičan i čuven ovaj zlatarski sir? A mi da pogledamo malo i atmosferu kakva je bila na ovogodišnjoj sirijadi. Je li bila velika konkurencija? Da. Pričajte. Pa zlatarski sir se proizvodi na tradicionalni način, a tako je specifičan zato što je od sa ovih planina i ovaj samo to što je sa ovih planina. Pa mleko je zdrava je hrana, zdrav vazduh, zdrava hrana, zdrava voda, zdravo sve i od toga se sve proizvodi se i mleko zdravo i zdravi zlatarski sir. Drago, je li ima nešto to, tu tajna u pripremi? Kako se priprema? Šta mora da bude sve? Evo, čuli smo dobro mleko, a šta dalje? Da, priprema je normalno, muža. Ne, da se iskaže on sada, pošto je pobednik, malo, da ga čujemo šta zna o tome. Ja sam učesnik zlatarske serijade od 97. Od 97. godine, tako? Da, vamo. To je 20. ove godine bila jubilarna, na 10. sam bio treće mesto na 19. drugoj, na ovoj 20. prvoj, tako. Kažete, bio sam, a ne bili ste. Ma ko je tu tehnička podrška, ko je tu proizvođač? Gospodja je proizvođač, ali... Uzajamno, tako. E, šta je karakteristično za ovaj vaš sir? Kako ga čuvati? Ne čuva se na klasičan način? On se čuva u salamuri. U salamuri se čuva to ovaj... Sir kada se spreme, on se presala i od tog sira se cedi sok i u tome se čuva, poznati kao u salamur se kaže. E, divno. Poznajete li ovu gospođu ovde pored mene? Da, poznajemo. Da li je tačno da se ona zove Milanka Trtović? Da. Milanka, ja sa vama moram da razgovaram preko telefona ili preko kompjutera, je li to tačno? Da. Molim vas, mikrofon sam doći. Vi... Ovo je vaš sir, ovako spakovan i uređen i može se kupiti uglavnom narudžbinom preko interneta. Naravno. Šta da ukucam, Milanka, da bi kupio? Znači, www.zlatarskisir.rs i dobit ćete sve podatke o našem gazdinstvu i o proizvodu zlatarskog sira koji se proizvodi u našem domaćinstvu. I tu preko tog sajta ja naručim. Da, naravno. I stigne mi ovaj sir. Koliko brzo on putuje? Danas pošaljem, sutra znači stiže. Sutra stiže. I kako funkcioniše to? Pa uglavnom, u suštini, dobro, solidno. Ova moderna tehnologija omogućava da vi samo pravite i taj sir pakujete i šaljete. A možda je lepše kad se idete na pijacu pa malo pogledate, sretnete neke ljude, a? Pa nismo baš da se ne krećemo. Dosta se krećem i po sajmovima i po pijacama. Onda ljudi imaju tu priliku i da probaju taj sir koji se proizvodi ovde na našim terenima. Znači koji je specifičan po području, po samom repromaterijalu koji potiče sa ovih prostora gde se krave kreću, znači gde je otvoreni tip ispaše i znači gde je sirovina kvalitetna. I još kad probaju na sajmovima i uvere se u sve to, onda naravno ne izostaju i te poruke preko interneta sa svih krajeva, znači i iz naše zemlje, iz inostranstva i to bi bilo. Eto to, ja sad proveravam kakav je internet ovde kod Vojka, da vidim da li ja mogu da pronađem taj sajt i da naručim nešto. Evo, sve o siru, www.zlatarskisir.rs. Hvala vam mnogo na ovoj divnoj priči. Ja sam jutros doručkovao zlatarski sir, a i ručaću dovoljno je. Kompletan obrok. A uz to ide dobra muzika. Trubački orkestar Ivana Đenadića i Trubački orkestar Aleksandra Grujičića. Thank you.
za vas, a za vas. Vetre, odnesi mi derte, puni lade, odnesi mi jade. Mome dragu na demir penđere, da ja vidim šta mi dragi radi, da ja vidim gdje se dragi slači, gdje se slači, a gdje li se ovlači. Aj, lepa, lepa pesma iz ove knjige, a doktor Nikola Bijelić je moj gost i on je sakupio ove divne pesme. I kakve su pesme u ovoj knjizi? Pa moram reći da je ova knjiga u stvari predstavlja najkvalitetnije književno stvaralaštvo iz novovaroškog kraja. Reč je o pesmama izuzetno visokog kvaliteta koje Vuk Karadžić u svojim putovanjima nije sakupio, pa eto ostalo nama da ih sakupimo na jedno mjesto. Ali ovdje su sakupljači specijalni za ovu knjigu bili, je li tako? Jeste, reč je o pesmama koje su sakupile novovaroške učiteljice Zorka Brkić i Marija Kuburović. 1900. 1901. 1903. i 1907. su objavljene u značajnim časopisima Carigradski glasnik i Bosanska vila, a treći deo predstavlja pesme koje je etnomuzikolog Miodrag Vasiljević sakupio i objavio u Narodnim melodijama iz Sandžaka 1953. godine. I da kažemo da je ova knjiga objavljena uz pomoć zanimljivih fondova. Jeste, ona je prošla na konkursu Ministarstva za kulturu kao nematerijalno nasljeđe. Naravno, finansijski je pomogla i opština Nova Varoš. Objavljena je pre dve godine, 2014. i već je pronašla put do svojih čitalaca, ja bih rekao. E sad, ja sam izabrao pesmu koja mi se najviše dopala. Noća sam to prelistavao, a po vama koja je najlepša? Pa, moja omiljena pesma je pesma broj 15 koju je skupila Zorka Brkić. Mogu je pročitati, ako imamo vremena. Hajde da čujemo. Tavna noći, tavna li si kleta, u tebe mi razgovora nema. Sanak imam, s njim se razgovaram. San mi veli, doći će ti dragi. Sanak prođe, a dragi ne dođe. Međer nije ni snu verovati. Tu je Novica Negovanović uz ansambl Časlava Ljubenovića da vam prenese poruku. Vratit ćemo se jednog dana ponovo. Doviđenja. Thank you.
se moja Nana bori s teškim godinama. Gde od roda zemlja puca, gde su ljudi dobra srca, vratit ću se jednog dana. Gde od roda zemlja puca, gde su ljudi dobra srca, vratit ću se jednog dana. Ja znam da na mene čeka se moja mati zbog života teško pati, na lice joj knjigu urezao život brigu, vratit ću se jednog dana. Na lice joj knjigu urezao život brigu, vratit ću se jednog dana. Ja znam od njihava, vratit ću se jednog dana. Tamo gde me majka stara u kolevci od njihava, vratit ću se jednog dana. Ja znam da na mene čeka. Shit.